Pozdrav. Zdravo. Čao, čao. Evo, ne radi. A, dobar. Zdravo. Zdravo, zdravo. 9 puta sam malo rekao zdravo. Nema veze, dobro je. Nema frke. Zdravo. Sad čekamo sve da se priključe, par minuta, pa ćemo onda da krenemo. Danas ćemo da radimo na gotov neki dizajn WordPress tema. Ranije sam često imao ovaj običaj da to radimo u jednom danu i da napravimo prvo frontend i da ga prebacujemo. Ovaj put ćemo raditi na gotov frontend. Nećemo kucati ovaj od početka jer imamo jedan termin, tako da ćemo se samo baviti WordPressom. Nećemo se baviti frontendom, a kasnije kasnije ćemo na, kad krenu radionice, raditi li tako i HTML i kasnije prebacivanje na WordPress. Ja ću vam sad pokazati šta ćemo prebacivati kad šerujem screen. Samo da pronađemo to što radimo. Radit ćemo jedan dizajn koji smo mi nedavno radili na jednoj radionici 30 dana kodiranja. Ja sam ga za nijansu uprostio da bi moglo to da nam stane u jednu radionicu. Znači, napravit ćemo ovo. Tačnije, radit ćemo na gotov dizajn, samo prebacivanje u WordPress. To nam je tema za danas. Ovako to izgleda. Imamo tu header, navigaciju, neke linkiće. Tu imamo neki kao ulaznu sekciju, uvodnu. Ovdje imamo izlistane postove. Ovdje imamo widget sa strane, polje za subscribe i footer. Znači, u suštini, generalno jednostavna jedna struktura, lep izgled, i to ćemo danas da prebacujemo na na WordPress. Ovako, znači, prvo ćemo da napravimo jednu svežu instalaciju WordPressa. Za one koji nisu to radili do sada, imamo više načina. Mi ćemo raditi na WordPress.org platformi, tačnije koristit ćemo gotovu instalaciju WordPressa sa WordPress.org platforme, i to ćemo da pokrenemo u našem lokalnom računaru i da napravimo temu. Šta su teme u WordPressu? A to su neki predefinisani dizajnovi koje vi kad uzmete ili kupite, u zavisnosti da li je besplatno ili plaćeno, instalirate i imate gotov izgled sajta. E sada, mi ćemo da se pobrinemo da mi napravimo neki izgled sajta. Tako mi smo ga već napravili. Evo ga, on izgleda ovako. Sad ćemo ga prebaciti u WordPress. Šta ćemo tu uraditi za početak? Razmišljam samo kako da to uradimo, da li da radim preko Flywheela ili preko Mampa. Hajde nek danas bude Flywheel izabrana opcija. Znači, ja ću pokrenuti platformu Flywheel, Local by Flywheel. To nam je emulator servera. Onda propustimo ljude, priključuju se još uvijek. Znači, Local by Flywheel je naše rješenje. Ja sam ga sad pustio da se očita Local by Flywheel. Znači, kada radimo teme, pre svega
najvjerovatnije, i to je sigurno, ćete to raditi na lokalnom računaru. I u tom slučaju treba vam simulacija pravog servera na računaru i jedno od rješenja za WordPress, konkretno je Local by Flywheel. Ako neko od vas ima XAMPP, MAMP, VAMP ili bilo šta od toga, to je u redu. Ja ću koristiti sad Local by Flywheel da bi to lakše instalirao i pokazao vama na ovaj način. Imam na YouTube-u na već ranijim snimcima sve to kako smo radili, tako da imamo i za MAMP situaciju, ali ja ću evo danas da se bavim sa flywheelom. Samo ću sačekati još da mi se učita flywheel. Tamo još da se ljudi priključe, jer vidim da se još priključuju. Ok, bilo je dosta prijava danas. Bliže stotinjak, ali uvijek se ljudi prijave, a pola ne bude na radionicama. To je već klasika. Dobro. Znači, pokrićem Local by Flywheel, u stvari nije mi se još, evo sad čekat ću ga još koji sekund, pa ćemo da napravimo svežu WordPress instalaciju. Druga opcija je da downloadujemo WordPress sa WordPress.org-a i da to radimo peške. Znači, na današnjoj radionici nećemo raditi peške, nego ćemo raditi preko Flywheela. Evo, počitao se Flywheel. Neći TV da mu upada u snimak, pa ću ga mutovati od Dene Grujić. Znači, možete da pričate, da palite mikrofon, samo ako imate u pozadini TV ili nešto slično, onda se mutujte, jer posle da nam snimak bude kvalitetniji. Znači, ja sam tvorio platformu Local by Flywheel i sada ovdje imam neke sajtove raznorazne koje smo radili na nekim ranim radionicama. Kako pravim novu instalaciju? Ovo je rješenje koje samo uradi sve stvari za mene. Kliknem ovdje na plus dole i kažem kako se zove moj sajt. Pa moj sajt se zove u ovom slučaju Game. I idem dalje. Znači, ime mog sajta je Game. Ovdje mogu da izaberem verziju PHP-a, web servera i tako dalje. Imamo custom i predefinisanu, uzet ću ovu predefinisanu varijantu i potrebno mi je samo da unesem username i password za sam WordPress. Ja ću ovdje staviti sad admin, jer nam je vežba i ne moram sad da se mučim sa razmišljanjem o tome. Ovdje WordPress email, stavit ću svoj WordPress preko kojega sam prijavljen na platformi WordPress.org, Slobodan Miric at websitesworkshop.com. Ok. I kliknem add site. Kad kliknem add site, sačekam da Local by Flywheel napravi instalaciju za mene. Evo vidite. Znači, trenutno je to u radu. Šta radi ova platforma? Ova platforma skine za mene WordPress, podesi bukvalno sve, username, password, napravi bazu podataka, bukvalno sve. Znači, ništa ne moram ja sam da uradim i dobijem samo da kliknem da odem na napravljen sajt. Ovo ću da pogasim. Čekam da, evo sada se dodaje WordPress. To traje ono minut dva. U zavisnosti od brzine interneta, brzine računara i već zavisi od raznih nekih detalja. Kod ove platforme je dobro pogledajte ovo live link. Možemo da podelimo link našeg sajta sa klijentom. Šta je potrebno je samo da u isto vreme ja budem ulogovan i pokrenut Local by Flywheel i pošaljemo link i on bukvalno može da vidi ovaj izgled sajta pre nego što se postavi na internet. I pogledajte, moj sajt je gotov. Kliknem View site. Prva stvar, evo ga, otvoren sajt. I kliknem Admin. I ovdje stavim Admin. I ovdje stavim Admin. Tako sam napravio. I ulogujem se. Ok.
I eto, gotova instalacija WordPressa. Da je ovo bilo rešenje, kad sam ja učio WordPress, bio bi srećen, ja sam dva dana mi trebalo da instaliram WordPress. Nisam znao, ja zvao druga koji on kao zna, ne zna ni on, i onda smo se tako mučili dva dana dok nismo instalirali. Nažalost, radio sam to preko VAMP-a, što je generalno malo problematičnije, pa sam posle u suštini došao do XAMP-a i uradio sa XAMP-om. A onda posle sam ubacio MAMP kao konačnu verziju i to najviše koristim. Flywheel koristim zato što je dobar i brz ovako u varijanti radionica. Ok, šta sad treba da uradimo? Znači, mi imamo ovde Appearance Teams karticu. Ovde je instalirana tema i još dve teme koje dolazi sa instalacijom WordPressa. Šta ja sad hoću da uradim? Ja hoću da napravim ovde novu temu svoju, da napravim ovu sličicu i da prosto imam ovaj sličicu ovu kako treba da ne bude samo ono belo i ime teme, nego da lepo imam sličicu kao i one što imaju. Dobro. Ja ću sada da, kako ću da dođem do fajlova teme i gde ću da radim. Pogledajte ovde, ispod game ima ovaj kružić sa strelicom. Kad kliknem tu, dolazim do fajlova. App public. I pogledajte, kad uđem u app public, to su u stvari fajlovi od moje WordPress instalacije. Evo ih. Ja ću sada to da ubacim u svoj tekstualni editor. Evo ga. Tekstualni editor. Uzmem ovo public i prebacim u tekstualni editor. Evo. Ok, kao što vidite ovde, kad kliknem na WP config, sve je podešeno. Username nad bazom, password, ime baze podataka, ovde secret key, znači bukvalno mnoge stvari su predefinisane za mene. Ok, šta ja hoću da uradim? Ja želim da uđem sada u WP content i da ovde u Teams napravim novu temu. New folder, game. Znači naša tema se zove game. I ja ću sada generalno samo da otvorim taj folder. Znači bukvalno doći ću samo do tog foldera, da nemam ovu šumu foldera i fajlova, da imam manju mogućnost greške. Dođem ovde do public, pa WP content, pa Teams i otvorim samo ovu prazan folder. Ovo mogu da spustim da mi ne smeta i kao što vidite nemam ništa. Prva stvar, treba da napravimo ovu sličicu. Ja ću to sada da napravim. Ta sličica treba da bude veličine 1200 puta 900. Ok, napravit ću u Canvi jedan dizajn, prilagođene dimenzije. 1200 piksela puta 900 piksela. I napravim novi dizajn. Napravim novi taj dizajn. Možete vi sebi napraviti neku sličicu. Mada vam ne treba ta sličica da bi pokrenule temu. To je prosto, nije neophodno. Evo uzet ću ovaj dizajn. Ovo ili, na primjer, ovo. Super, ovo mi se slaže sa mojim izgledom. Ovde izbrišem ovo. Ovde ću izbrisati ovaj tekst. Ovde ću izbrisati ovaj tekst. I ovde ću napisati game. On. Ok, mogu to malo i da povećam. Spustim ovako, ili, kao ostavit ću, evo ovako, na sredini ne bude. Ovaj fajl, tačnije ovaj dokument, slika, treba da se zove screenshot. Screenshot.png. Napravim mu ime i preuzmem sa tom ekstenzijom. PNG, preuzmi. Ok. Znači, vi ako niste napravili ovu sličicu, ne morate. 1200 puta 900. Ako niste napravili ovu sličicu, nije važno, nije nam neophodna da bi nam tema radila. Ja sad dođem do ove sličice, ovako, i dođem opet ovde
da bi ubacio tu sličicu. App, public, VP content, VP content, Teams, game. I u taj folder, prazan folder, ubacujem tu sličicu. Screenshot.png. Ok, ubacio sam sličicu. Mogu da gasim Canva. Odličan tool za ovako neke brze grafičke detalje. I ne samo za brze, može se svašta napraviti u Canvi kad neko zna šta treba da napravi. Generalno, to je dosta važno. Džabe tool ako nema znanja. Dobro, idemo dalje. Treba da napravim par stvari. Treba da napravim style.css. To nam je glavni fajl u WordPressu. Većina bi rekla da nam je glavni fajl index.php. U suštini, na njemu jeste ono što će izaći trenutno na početku na frontend, ali da bi našu temu pokrenuli, naš glavni fajl je style.css. I sad ćemo tu da u tom fajlu napravimo par stvari. Napravit ćemo ovako jedan komentar. Komentar. I unutar tog komentara daćemo ime našoj temi. Team name. Nazvat ćemo da se zove game. Onda ćemo staviti team URI. Tu ćemo staviti da je to https web.com.rs. Webcon.rs. Autor, ja, vi stavite svoje ime, Slobodan Miric. Da, ako neko ima neko pitanje u toku rada, slobodno nek ga postavi. Autor, URI, znači link mog sajta, https, /// slobodanmiric.ino.rs. Ok. Dalje, šta želim još da stavim? Description. Simple. VP team. Jednostavno WordPress tema. Eto, tako ćemo nazvati. I stavit ćemo neku početnu verziju. Početna verzija naše teme je 1.0. Ok. Uzimam ovaj kod i šaljem vam sada na chat. Na chat. Ok. Marin kaže, sugestija, veoma komplikovan prilaz fajlovima. Pošto komplikovan, Marin, znači ne može biti jednostavniji. Klikneš ovde i priđeš fajlovima. Znači, ne treba ti Total Commander. A možeš i da otvoriš Total Commander i da otvoriš s jedne strane jedno, s jedne strane drugo, svakako. Dobro, idemo dalje. Znači, sledeća stvar koja nam treba su fajlovi koje ćemo koristiti. Ja krenuo da stavim da Git, a verovali ili ne, zabagovao GitHub. Znači, nisam mogao da podignem fajlove. Znači, nisam mogao da verujem. Na desktopu mi je to. Games team. Znači, trebaju mi fajlovi sa CSS-a. Znači, otvorit ću ovaj CSS, open with, bb edit. I ok, evo ga. Pokupim sve što imam u CSS-u. Znači, pokupim sve što imam u CSS-u i prebacim u fajlove teme. Ekipa koja je već radila ovo, sad ovo je velika količina sadržaja, ne može u chat. Za one koji nisu radili ovu temu, ima ih dosta, evo gde možete naći HTML i CSS. Samo sekundicu, da vidim, 30 dana jesa. Pogledajte ovde, 4 games. Ovde imate taj sadržaj, pa možete da ga skinete. Evo, šalje vam ovo na...
E sad ovdje je malo drugačije, ima SAS, ali vi možete skinuti samo CSS, bukvalno. Da se ne mučite, da sad, pošto ovo nije SAS radionica, ja sam izbacio na svojim failovima SAS da ne gubimo vreme na to. Znači možete da uzmete odavde CSS, evo ga, CSS i da ga prebacite sebi. Ok, imate link na chatu, vidite ga ovdje. Samo još sekund, jedan, da vam i ovaj drugi. Ovo je, ok, ovo je HTML, znači imate i HTML i CSS. Dobro, ja sam sada ovdje ubacio sebi CSS, a u index.php ubacit ću index.php. Znači vi možete uzeti sa GitHuba. Imamo jednu sekciju koja se razlikuje. Ja sam napravio novu da bi pojednostavio malo, da bi mogli sve da stignemo. Evo ga. To je to. Znači, skinuo sam šta treba. Možete još ovaj CSS, a tačnije image folder da prebacite ovdje. U app, public, vp content, u sam folder teme. Game, prebacite, evo vidite tu, i sličice. Imamo ovaj pozadinske neke slike pa nam trebaju. I praktično meni više ovaj folder ne treba. I ovo sklanjam. Znači šta sam uradio? Dodao sam folder img jer imam slike kao pozadinske. Ovo mi je pozadinska slika, nemam pojma. Imam na nekim mjestima, a i da bi vi imali ove slike. I ja, naravno. Dalje. Napravio sam index.php i ubacio sam ovo što imate na linku, ovaj drugi link. I ovaj na CSS sam ubacio urađen CSS i imam ovdje ovaj početni fajl. Da se vratimo ovdje. Pogledajte sad situaciju. Kada osvežim moju stranicu na kojoj su teme, šta se dešava, imam novu temu, Team Details. Game verzija 1.0 by Slobodan Mirić, Simple VP Team. Ok, znači dobio sam ovdje u dashboardu moju temu. Ja ću da kliknem Activate. Da bi proverio samo da li radi. Aha, ok. Proverit ću da li radi, već sam ubacio sadržaj. Kada osvežim, evo ga, radi, ali nije povezan CSS. Ali u suštini radi. To je sad sljedeća stvar, jedna od stvari koju treba da uradimo. Ok, mogu da sada krenem lagano, da odvojim neke stvari koje će se ponavljati. E sad ovdje, u ovom slučaju, mi ćemo ponavljati ovu pozadinsku sliku, jer imat ćemo pre svega samo tri stranice. Imat ćemo homepage, imat ćemo stranicu ovaj single posta i stranicu, u stvari ovo će nam biti jedna stranica i imat ćemo single post. Znači, bukvalno ništa nam ne treba. Ova će se slika ponavljati i to je to. Znači, ovdje je poenta da shvatite tu osnovnu WordPress strukturu. Ono što se znači ponavlja, ovdje sam promenio About umjesto Reviews. Ovu sekciju sam promenio. Ovu sekciju sam promenio, a vi možete i ne morate. Ovo može da vam ostane bilo kako, znači nije važno. Znači ovdje koje skida sa GitHuba ima tri kolone. Dobro. Ja ću sada da krenem sa radom. Da odvojim header i footer. Ono što nam se ponavlja je sve ono što ide do sekcije About. Sve to uzmem, ctrl-c i skinem. I prebacim u novi fajl koji se zove header.php. To je predefinisani naziv fajla za header. Znači odvajamo header. Druga stvar koju želim da ponavljam je, mogu čak obe ove stvari, i subscribe i ovaj deo skroz dole. Šta je to? Znači idem od subscribe, evo ga, to je ovo. Subscribe
i ovaj donji deo, sve sa zatvarajućim HTML-om i prebacujem u novi fajl koji se zove footer.php i prebacim taj sadržaj tu. Prebacim taj sadržaj tu i vratim se na ovu stranicu. To što sam sklonio zamenim sa funkcijom php get header, a dole što sam sklonio ceo taj hod zamenim sa funkcijom php get footer. I evo ga. Znači, odvojio sam sada header i footer. Ali su oni i dalje tu, da bi se uverili da li su tu, evo ga, tu su. Tu je header, tu je footer. I dalje nisu povezani. E sad, to nam je sledeće. Evo da mogu sad da zastanem i da vidim da li je svima ok, da li ste pohvatali, niste, kakva je situacija, jel treba pomoć, kakva pomoć već, tako dalje. Šta kažete? Da li je ovo bilo dovoljno jasno i da li nekom treba pomoć u ovome? Dobro, bolje da je dobro nego da nije, da razumete. Idemo dalje. Sad ću ući u ovaj header i malo ću srediti ovaj template. Znači, prva stvar, moram ovde da sredim ovaj jezik, je li tako? Za jezik u otvarajućem ovom HTML-u izbrišem ovaj atribut lang i ubacim novu PHP funkciju koja se zove PHP language attributes. Evo je. I ona mi radi posao, prepoznaje koju imam instalaciju WordPressa i na kojem je jeziku. Ok. Sljedeća stvar, menjam ovaj charset sa dinamičkom funkcijom. Izbacujem UTF-8 i ubacujem funkciju PHP i tu ide funkcija blog info koja ima mnogo svojih vrednosti, kao što je ime sajta, onda onaj tagline, gomilu stvari, home URL, znači bukvalno blog info funkcija, šta sve ona radi i šta sve ona može. Loginfo vp function. Ne samo ta funkcija, nego sve druge se nalaze na adresi developer.wordpress.org. Evo sad ovde konkretno ova funkcija ima razne vrednosti. Name, to ime sajta, description, to je ova opcija. Gde je sad? Kod nas još uvek ne radi. Samo još jedan WordPress sajt. Onda imamo dalje razne tu funkcionalnosti koje možemo da dodamo. Home, site URL i tako dalje. Znači to pogledajte, char set, mi ćemo sad ovu vrednost da ubacimo, char set. Blog info i u navodnike stavim char set, cool. Ovde imamo meta viewport, title tag brišemo, pozvat ćemo ga u functions. Ovo ćemo sad uraditi na dva načina, pozivanje CSS fajla. Znači, praktično naš sajt sad nema stilizaciju. Gde je? Samo da ovako pomerim. Zato što nije povezan CSS. Pa hajde za početak da povežemo CSS na prvi način, pa ćemo kasnije na drugi, kad dođemo do functions fajla. Ok, znači ovde nam treba isto blog info funkcija. Znači, ja mogu ovo da izbrišem i mogu, na primjer, da kopiram odavde loginfo funkciju i stavim je ovde u href atribut. I umjesto char set stavim style sheet donja crtica URL. I da vidimo sada. Opa, dobro jutro, Jezeri. E sad, ovde sličice mi se nešto ne prikazuju. Vidjet ćemo sad zašto. Verovatno putanje nisu dobre. Proverit ćemo sad to. Ovo je pozadinska slika. Da je vidimo. Pozadinska slika za header. Za header.
gdje nam je ovaj header. Ok, šta on gađa? Ok, promenio sam samo putanju, izbrisao sam dve tačkice, znači jedan folder manje. Evo ga. I radi mi ta sličica. E sad, ove sličice svakako ne rade, njih treba da pozovemo na jedan od načina. Prvo ćemo na jedan način, a kasnije na drugi. Hajde prvo da rešimo taj deo indeksa. Taj deo vezan za indeks. Gde mi je ta sličica? Ovde imamo sličice. Znači, ove putanje u WordPressu ne rade. Pa kako ću ja to da uradim? Tu ću ubaciti jednu funkciju koja se zove PHP i onda ću da ehujem escape URL, funkcija escape URL i da pozovem, opa, escape URL i unutra nova funkcija get template directory URI. Get template directory URI. Evo ga. E sad sam tu pisao nešto, nadam se da je ok. Jeste. Činilo mi se da sam pogrešio prvi mah. Znači sad ovu funkciju koju mogu da vam sad pošaljem na chat stavite ispred, da pustimo samo nekoga, stavite ispred imidža, ispred slika. Gde još imamo sliku? Imamo ovde sliku i imamo ovde sliku. I ovde dole imamo neku sličicu. Samo da osvežim, trebalo bi sada da su tu sve sličice. Evo ga. Znači sad smo došli do stanja početnog. Znači do početnog stanja da smo sve slike prikazali. Naravno, nećemo to raditi na ovaj način. Tu ćemo dodati custom fieldove kasnije, ali prva stvar koju ćemo raditi je da napravimo ovde WordPress loop i da ovo ubacimo u taj loop, da dinamički izlistamo ove postove. Dokle smo stigli sa ovim fajlom header? Da li smo tu rešili sve, skoro sve. Ovaj header može da ostane ovako za sada. Navigaciju ćemo rešiti sad blagovremeno, ovaj deo. I ovo ćemo, idemo korak po korak. Prva stvar koju ćemo da uradimo je da izlistamo blog postove. Hajde kažemo da je to neka osnovna WordPress funkcionalnost i da nekako je najlogičnije krenuti od nje. Znači, bukvalno glavno svojstvo WordPressa je objavljivanje. I on jeste nastao kao blogging platforma pre 15 i više godina, 16, 17, koliko je već prošlo tada, 16 ili 17, i od tada je prošao dugačak put. Od jedne platforme za objavljivanje je postao ono platforma koja sad pokreće 38% svih sajtova na svetu. Ok. Hajmo sad da izlistamo ove blog postove. Dolazim na indeks i nalazim te blog postove. Gde se oni nalaze? Section news, container, latest news, posts. Evo ga, imam div posts, više komada. Uzmem drugi, izbrišem. Uzmem treći, izbrišem. Znači, poenta je da stavim loop oko jednog posta i da ih iščitavam dinamički. Ok, evo ga, to su ti naši postovi. Znači, oko ovog diva treba da stavim loop. Ok, e sada ovde odlazim na WordPress loop, Team Developer Handbook. I ovde da nađemo the loop. Ovde nam je
stranica gde imamo šta treba da uradimo. Treba da otvorimo i zatvorimo PHP tagove i da kažemo ako imamo postova i dok ih imamo, da ih vrtimo ovde, njihov kontent. Ok. E sad nećemo mi ovako pisati, pisat ćemo sa ovom sintaksom, sa ovim tačkicama da bi mogli ovde da pišemo unutar HTML. I to ćemo sad da uradimo. I sad ovde imamo listu gomila funkcija koje mi tu možemo da koristimo. Sad ću vam poslati i ovaj link. Ok, ugasit ću ovo, ne treba mi. Kako ćemo napisati taj loop? Pa otvorit ćemo PHP tagove. PHP tagove. I napravit ćemo prvo if i reći ćemo, kao što smo videli malo pre, ako imamo postova, have post. E sad, da bi imali ovu opciju da vam text editor sugeriše, ja koristim brackets i imam, mislim da se zove brackets WordPress hint. Znači ukucate WordPress hint ili bilo šta, ukucate ključnu reč WordPress i pojavit će vam se razne plugini, to ima u svim živim ovim editorima. Ja koristim ovu brackets WordPress hint da mi malo pomaže u pisanju. Čim krenem da pišem ključne reči, da mi on već pomogne u pisanju, da ne moram da mi ih sugeriše. Ja ću pisati u jednoj liniji. Ako imamo postova i dok ih imamo, have posts, da nam date postove. Funkcija dPost. Ove sad funkcije koje vidite, to nisu klasične WordPress funkcije, jesu WordPress funkcije, ali ove unutra, znači ovi loopovi kao loopovi, su standardno, ali ovaj način pisanje funkcija, ovo radi u WordPressu, ovo ne radi van WordPressa. Ok, znači ispod ovog posta prvo ću da zatvorim while i da stavim jedan else i na kraju if. Ovde ću staviti end while i stavit ću else da bih rekao šta ako nema postova. Ako nema ništa, ovde novi PHP i donja crta E da ehujem neko obaveštenje. Znači, bacit ću na frontend obaveštenje no posts. Znači, nema postova. A posle toga ću da zatvorim end if. Ovde zatvaram end if. PHP end if. Ok. Sada kad smo to uradili, mogu ovo da malo pomerim, da nam bude lepše za oko. I mogu ovde da pomerim da se ipak vidi šta radimo. Sad smo došli do toga da nam već treba ove functions.php. Ovde sa strane pravim novi file. functions.php. Ok, znači idemo sada u file functions.php. Dobro, kad napravimo taj file, samo otvorim PHP, ne moram da ga zatvaram, i pravim našu prvu konfiguracijsku funkciju. Mi ćemo nazvati game team setup. Možemo i support bolje. Support. Možemo kako hoćemo. Pošto je to funkcija, mora da se zatvori. U WordPressu imamo akcije, imamo hookove, imamo akcije i filtere. Znači, akcije su u suštini nešto što se najviše koristi da kastomizujemo našu temu i da ubacimo funkcionalnosti koje nam trebaju. Dok sa filterima već neke sitne funkcionalnosti koje su ugrađene samo modifikujemo. A ovde kroz akcije možemo, samo da pustimo nekoga, kroz akcije možemo i da pravimo prave funkcije, bukvalno prave funkcionalnosti. Ne moramo samo da modifikujemo postojeće. Ja ću da dodam add
funkciju add team support. Znači prvi support koji dodajem je onaj title tag koji sam izbrisao iz heada. I došao sam do toga da sam ovdje sada u ovom našem loopu prva stvar do koje sam došao je featured image, a to je izdvojena slika u WordPressu. Šta je izdvojena slika? To je ova slika koja ide uz blog post. Ok. Hajde sad to da rešimo. Znači, to ćemo da se vratimo ovdje i da dodamo novi support. Add team support. Novi support koji nam treba je post thumbnails. Thumbnails. Ok. Post thumbnails. To je to u suštini što nam treba za sada. Ovdje treba naravno da napišemo dva parametra funkcije. Prvi parametar je after setup team. Vidite, sugeriše mi ga tekstualni editor. A drugi parametar je ime te naše glavne funkcije. Evo ga. Game team support. Mogu sada da vam ovo pošaljem. Mislim, ako treba nešto umeđu vremenu da neko nije stigao, slobodno pišite. I slobodno pitajte. Gdje smo stigli ovdje? Na ovoj tačici smo. Znači, izbacujemo ovaj naš image. I tu ćemo da sada pozovemo funkciju koja daje taj naš featured image. PHP d post thumbnail. To je funkcija s kojom ćemo da izbacimo na frontend taj naš featured image, a ovdje smo dali podršku za njega. Ok. Znači, druga stvar, šta nam treba ovdje? Treba nam svašta, treba nam ovaj datum. Ali hajde prvo da ovdje uzmemo ime. PHP d title. Treba nam PHP d title funkcija da bi mi uopšte očitali naslov tog blog posta. Ovaj paragraf P ću izbaciti i ubacit ću tu nešto što se zove excerpt. Excerpt, to je po defaultu u WordPressu 55 reči koje nam izlistava sam WordPress. Mi ćemo to sad promeniti i tražit ćemo manje. PHP d excerpt. To je taj neki skraćeni tekst o čemu je članak. Ok. E sad mi možemo i ovdje da vidimo šta je ovo. Read more. Read more. Cool. Znači, gdje idemo sad? Pa idemo na taj pojedinačni post. Funkcija koja će nam to odraditi je php d perma link. The permalink. Evo ga, PHP the permalink. Ok, ovdje ćemo isto kao i ovdje da izbacimo neki tekst. Izbacit ćemo umjesto read more, no, umjesto no post stavit ćemo ovdje read more. Ok, šta imamo dalje ovdje da odradimo? Šta još treba da uradimo? Da vidimo šta nismo uradili. Nismo ovdje stavili autora. A ne, nije ovdje autor. Šta je ovo? Ok, ajde, stavit ćemo ovdje autora. Ovdje su nešto stavio games, nemam pojma šta je to. PHP d autor. Znači, ovo je ko je pisao taj ovaj tekst i ovdje ćemo staviti umjesto ovoga PHP funkciju i možemo da stavimo echo get the date. Ne moram sad ni da stavljam
format naslova. To je to. Mogu sada da vidim da li staje sve ovo u chat. Ok, i da vidim kada ovo osvežim, da li mi je krešovalo. Ne, to nije to, nego ovo. Aha, imam neku greškicu. Get the date, THE. Bravo, bravo, bravo. Isi to ti, Bobane? Tu sam. Bravo, bravo. Super, evo ga, ovdje će nam biti slika. Znači, nije nam se skršilo ovo. Evo, izlistali smo blog post. Pa sad mi možemo da stavimo 3 komada. Možemo da stavimo 3 blog posta. Hajde da ih stavimo. Znači, blog postove ubacujem u post. Hello world, trešujem. I ovdje stavim blog 1, blog 2, blog 3. Ovdje ću staviti lorem ipsum. Lorem ipsum i generič, sad ću malo teksta. Znači, neću sad svakako smišljati tu tekst svakako. Jer ovaj, imam ovaj super alat. Ima i plugin koji ubacuje slike, tekst i to, ali kada imamo ovako 2-3 posta nije nam potreban. Blog prvi. I ubacim tu tekst, da vidimo document, featured image, tu je dobro smo odradili, ubacimo sliku. Ubacit ću sada ove, one slike sa image. Evo ih. Ja ću baciti sada ove blog 1, blog 2, blog 3. Te 3 slike mi trebaju. Pošto imam 3 blog posta. Evo, bacujem prvo. Set featured image. I publishujem taj blog post. Ok. Kliknem ovdje na ovu ikonicu WordPressa i kažem add new, pa drugi. Drugi, kako nam se zove? Drugi blog, ako je ono bio jedan, ovo je dva, je li tako? Ubacim ovaj tekst i idem na document, set featured image, ubacim ovaj drugi. Publish, i ubacim treći. Add new, blog, THREE. Treći. I ovdje stavim na dokument. Vidite, ovdje imamo dva dugmeta. Prvo, dokument smo na nivou stranice, a drugo, blok smo na nivou konkretnog bloka. Vidjet ćemo šta su to blokovi. Možemo to sada samo da ubacim sliku. Evo ga, treća. Set featured image. Publish. Da se vratim na onu našu stranicu. Evo ga. Super, radi, ali nije to još kao super. Sad ćemo rešiti da bude bolje. Izdeformisali su nam se slike. Gde nam je taj featured image? Ctrl F, featured image. Featured image. Evo ga. Stavit ću tu hide auto. Znači, treba mi da je u odnosu na visinu auto. I evo ga, sad je slika u redu. Odlično, ovo je u redu. Ovo je u redu. Šta možemo sad uraditi? Da, klikom ovdje na Read More, idemo na pojedinačan blog. Ok, da izmenimo malo strukturu. Da izmenimo malo strukturu tog pojedinačnog blog posta. Kako ću to uraditi? Blog, običan blog post se očitava na stranici single.php. I uzmem lepo sad ovaj indeks i kopiram ga na single. Prva stvar koja mi ne treba je ova sekcija about. Znači, to mi ne treba. Kako da mi je to? Ovaj aside, njega ćemo isto rešiti sad uskoro. Pa mogu to da ne kažem da rešim sad odmah kada sam već tu. Sidebar da rešim. Stavit ću ovdje novi file. Sidebar. Sidebar.txt.
.php. Ok. Sidebar, gdje mi sad to, single. Sve ovo ću skloniti iz aside-a i ubaciti u sidebar. Samo nisi posljedno uvodni, a sajt ti fali. Izbrisao sam, a? Pa, nisi ga ni kopirao. Uvamo kad se vratiš na sidebar, fali a sajt prvi. Ne, ovdje sam, ne, pa ne treba da ga kopiram. Ja hoću unutar tog aside-a, mislim, mogu sam i sve da zamenim funkcijom, ali mi je ovo lepše na oko da ostavim ovaj aside, da bi znao tu kad pogledam u HTML da je to sidebar. Ili, mislim, mogu i ovako da uradim. Aside, ali ajde da kažem da mi sad ovako, u ovom trenutku se više sviđa ovako da bude. Ovdje će biti nova funkcija get sidebar. Evo, get sidebar. I pogledajte koliko sam koda skratio. Taj get sidebar ću baciti i na indeks. Evo ga, ceo ovaj sadržaj brišem i menjam s ovom funkcijom. I pogledajte sad koliko se taj kod smanjio. Baš se dobro smanjio. Super. Šta ćemo sad dalje? Šta ćemo dalje? Već skoro imamo još pola sata. Ali dobro, ja mislim da ćemo stići single. E, da sredimo taj single. Imamo posts, ovdje imam dve kolone, posts text, featured image, ovdje text. Da bi sad ovo lepše izgledalo, moram samo da vidim, da razmislim kako bi to rešio. To nemam urađeno. News. Container, artikel. Aha. Container, artikel i aside. Artikel, unutar artikla posts. Aha, imam ovo. Featured image. Dobro. Ovako ćemo to napraviti. Ovdje ćemo staviti post single. Da je to single stranica. I ovdje ćemo u CSS-u sad to rešiti. Možemo ovdje. Ovako. Ovdje. Umjesto post stavit ćemo da je to single stranica. Single stranica. I šta ovdje imamo? 38% featured image. I tekst 58%. Ok, ovdje ćemo staviti 100%. I isto to ćemo staviti ovdje ispod za tekst. Single. Post featured image. Tekst. Ok, read more i pogledajte, dobio sam situaciju. Znači da imam sliku gore i ovdje tekst dole. Znači ne znam jeste uspjeli ovo da ispratite, poslaću vam ovaj kod, ovo. Vidite kako je WordPress lak, ja bukvalno nisam ni minut razmišljao o ovom šta ću raditi danas. Ja sam inače mislio da je ova radionica sutra, znači ova nedelja mi je smrt u diskoteci. I bukvalno sam uzeo, rekao, ajde da radimo neki projekat koji smo već uradili i našao sam ovaj i bukvalno samo krenuli smo da radimo. Znači, toliko je lak WordPress da sam ja bez pripreme ću ovo uraditi bez razmišljanja sve. Ovdje nam treba sve, ne treba nam samo ovaj excerpt. Znači, vraćamo se na tu single stranicu. Znači, treba nam sve, pa ovdje izbacujemo ovo read more, jer to ne treba. A umjesto excerpta stavljamo content. I pogledajte sad kad osvežim, evo ga, imam ceo tekst. I dobio sam prikaz single posta.
Znači, ovo nije bilo teško uopšte. Ok, dobio sam prikaz single posta. Možemo sada da sredimo ovaj widgete i navigaciju. To nam je ostalo od bitnih stvari. Da sredimo danas widgeti i navigaciju. Pa možemo prvo, na primjer, widgete. Ok, widgete. Dolazim u functions PHP i pravim novu funkciju. Function, nazvaću je sidebar. Sidebar. Ok, u toj funkciji ću isto da pozovem tu funkciju. Kako ću je pozvati? Ovde upišem widgets donja crtica init i pored ime funkcije sidebar. Sidebar i krećem da pravim šta imam u tom sidebaru. Pa imam jedan naslov i neku unordered listu, to će biti unordered lista, to će se povlačiti kategorije i već tako dalje. Ovde widget, znači bit će ih više. Znači, omotač jednog widgeta je klasa widget. Div sa klasom widget. Mogu to da pokupim. Vratim se ovde u functions i krenem to da pravim. Funkcija koja mi tu radi, register sidebar, iskoristit ću je i u nju ću staviti jedan array. Unutar tog arraya ću napraviti omotač našeg widgeta. Prvo ću napraviti ime našeg widgeta. Naš widget se zove sidebar. Sidebar. Taj naš widget ima neki ID po kojem ćemo ga pozivati. Taj ID je malim slovima sidebar. Možete kako god hoćete. Ovde sam pogrešio. Stavio tačkicu. Šta je omotač tog widgeta? Before widget. Before widget. Before donja crtica widget. Omotač tog widgeta je onaj naš div sa klasom widget. A after widget je zatvarajući taj div. After donja crtica widget je zatvarajući div. Ok, i da vidimo ovde imamo još i ovaj H3, dobro, ubacit ću i taj H3, znači before title, before donja crtica title je taj H3 i after title je taj zatvarajući H3. Znači mi sad stavljamo strukturu našeg widgeta. Kako će izgledati, šta ćemo pozivati? H3. Ok, to je to. Šaljem vam sad ovu funkciju. Slobo, omašio si, da, div. ID sidebar, posle kad budeš zvao. Aha, sode. A da, ali ovaj apostrof ti je unutar, u poslednjem divu zatvarajućem. Kod after widget zagradicu. After widget, aha, ovde. Eto. Da, da, da. E, dobro, super, ne bih primetio to. Ovde se, mislim, lako pogreši, kao što vidite. Dobro. Hajmo sada dalje. Znači, ja sad kada sam ovo uradio, nisam sve uradio iz razloga što sam ja samo ovdje u suštini registrovao te widgete, ali ih nisam pozvao. Gde ću ih pozvati? Pa u ovom sidebaru. Znači, ovo sve, da izvinete, skršim i pravim funkciju. Jel' tako? PHP. If, ako imamo aktivan sidebar, if is is active sidebar, a sidebar je onaj ID sidebar. Zatvorimo if.
PHP and if. OK. I ovdje ćemo da napišemo sada da ga pozovemo. PHP dynamic sidebar. I koji sidebar? Pa sa IDM sidebar. Jer pozvaćemo onaj widget koji ID stavimo. Evo ga. Ako sad nisam pogrešio, u mom dashboardu ću dobiti, evo ga, appearance widgets. Cool. Evo ga, sidebar, znači ovo je ime. Šta ću tu prebaciti? Pa sad nemam skoro ništa, jer smo ono tek na početku, ali ajde stavim nešto. Stavit ću search, stavit ću, nemam pojma, arhivu. Evo, nek za početak bude ovo. I kada ovo osvežim, evo ga, imam search, imam arhivu. Mogu sad još tu, šta mogu tu još da stavim? Kategorije ni nemam, nisam ih ni stavio. Mogu da stavim recent posts, ajde tako. Tačnije mogu njih da pomerim iznad arhive, a arhiva da ide ispod. I kada osvežim, evo, imam ova tri posta i imam arhivu. Znači, to su neke stvari koje se stavljaju u widgete. I sad pogledajte, već imamo tu strukturu koja liči, koja je OK. Ovo bi trebalo kasnije rešiti sa pluginom, ali to će biti tema nekih narednih radionica. To ne možemo sad. Ovde treba pomoću plugina integrisati već neki poznati sistem. Da li to bio, nemam pojma, MailChimp, Mailer, bilo koji. Apsolutno nevažno. Šta nam je ostalo još da možemo da uradimo danas? Da napravimo, jedna od stvari je da napravimo navigaciju. Napravit ćemo sad to. Ima neko pitanje do sada, jeste ispratili ovo? Je li sve ok? Da li razumete? Kakva je situacija? Recite nešto da znam. Je li ima ko da nije, da mu nešto nije? Da mu nisu sve... Da mu nije sve potama. Da to razjasnimo sad. Ako ne, onda ok, još bolje da je tako. Sad nam treba navigacija. Kako ćemo napraviti sada navigaciju na našem sajtu? Pa tako što ćemo prvo u funkciji da registrujemo navigacioni meni. Gde nam je funkcija? function.php. Mi ćemo ovdje u našoj glavnoj funkciji da kažemo register nav menus. Evo ga, vidite, imate ovdje funkciju. Cool. Šta ću u nju da stavim? Stavit ću array, neki niz. Stavit ću neki niz i ovdje ću ga ovako polomiti, tačku zarez staviti iza. Ovdje ću unutar tog niza staviti jednu od lokacija primary. Znači na lokaciji primary našeg menija stavit ću ovdje naziv tog menija. Nek se zove primary menu. Primary menu. I mogu sada da vam pošaljem ovu lajnu. Jel možeš sidebar.php? Mogu. Pogledajte, znači sad sav naš HTML nestaje pod WordPress i PHP funkcijama. OK, functions, znači sljedeće mjesto gdje treba da razrešimo navigaciju je header. Gdje je naš header? Gdje je naš header? Evo ga, gdje je naša navigacija? Evo je. Znači to je u suštini ovo. Ovo sad menjamo sa PHP kodom. OK. Otvorimo PHP tagove. OK. Šta ćemo sad? Stavit ćemo jednu variablu args i u nju ćemo staviti jedan čujem negdje kuće mi cvili, ja ne vidim.
Array. Array. E, a ovi moji traže psa, a on se zavukao kod mojih nogu. A Ker primio vakcinu, pa mu loše. Tamara, Ker je ovdje kod mene, Tašo. Kod mojih nogu je bila. Ovi se uspaničili, nema kuce. A primio pas ovaj petovalentnu onu vakcinu i ovaj nije mu dobro. A team location. Lokacija će biti primary. Okay. I šta ćemo još ovdje da uradimo? Moramo da napišemo funkciju. PHP vp nav crtica menu. Ovako. I sad ako nisam brljao u pisanju, a ja se nadam da nisam. Ako nisam brljao u pisanju, sve će biti ok. Kako ću znati da li sve ok ili nije? Appearance, menus, menu, evo, stavit ću main menu, da je to neki moj menu. I create menu. I da vidim sad da li se prikazao. Znači moram da mu stavim location, primary menu, save. I da vidim da li sad imam ove dve stranice koje sam ubacio. Evo ga, home i sample page. Znači, svi sistemi rabotet harašo. Super. Hajde sad da uradim još jednu stvar. Ovo skršim. Ne treba mi taj HTML. Ovo ćemo pomoću ovoga, kako se zove, pomoću custom fieldova, ako stignemo uraditi, ako ne, ništa. Znači, šta možemo sad uraditi još? Da vidimo da li radi ovaj home. Radi. Imamo izlistane blog postove. Ok. Kad kliknem read more, imamo jedan blog post. To je to. Super. Znači, u suštini nemamo ništa na ovom sajtu. Praktično, imamo jednu stranicu gdje su izlistani blog postovi i imamo single stranicu. Sad možemo eventualno da zamijenimo ove neke stvari sa fieldovima i da, eto, da to bude praktično to što možemo da uradimo za jedan čas. Da razmislimo šta bi još tu mogli. Ovo smo napravili, samo da provjerim. Dobro. Ovo, na primjer, isto može u widget da se stavi, na primjer. Znači, ovo bez problema može da se stavi u widget. E, možemo da uradimo par stvari još. Na primjer, možemo da u functions.php izlistamo koliko želimo sada da nam bude ovaj excerpt. Koliko da nam bude excerpt. Da napravimo novu funkciju. Ok. Hajde ovdje ispod da napravim function i da je nazovem, nemam pojma, set excerpt donja crtica length, set excerpt length, i da ovaj, pošto to više nije akcija nego filter, ovdje dodajem add filter, znači pozivam na ovaj način. Šta će nam biti excerpt, vidite, excerpt length, ovo je predefinisano već u WordPressu i ja to menjam, a menjam sa svojom funkcijom. Menjam sa svojom funkcijom i ja ću sad tu reći samo da dužina mog excerpta će biti ovdje vratimo, return, vratimo koliko želimo. Pa ja ću sad staviti, na primjer, 20. Da bude baš malo. Da bude baš malo. Excerpt, idem na home. Evo, stavio sam baš malo da bude excerpt, ali to mi sad kao baš malo, pa ću da stavim, na primjer, 40. 40 reči. I to mi je malo. Pošto mi je velika ova slika, ja ću sada stavim, na primjer, 80. I vidite kako ja menjam, dobijam ovdje situaciju. E sad, šta bih mogao još da uradim na ovom sajtu danas? Pa hajde da dodamo još jedan ovaj plugin.
appearance, tačnije plugins, dodat ću plugin advanced custom fields. Eto da uradimo bar nešto sa njim. Ovo je neko pitao, pisao da želi da pravi teme i da bi kao voleo da to radimo na taj način, da li ćemo to raditi na ovom kursu. Odgovor je da. Evo ga, advanced custom fields, install now. Evo, i što da uradimo i to će praktično biti to za ovu radionicu. Ok, aktiviram ga. Elliot Condon je u pitanju. Super. Kad instaliramo, pojavi nam se ovde. Sačekat ću vas koji sekund da se to desi i kod vas. Mogu još jednu stvar da vam pokažem šta rade filteri. Na primjer, ovde možemo da izmenimo izgled ovoga na kraju. Hajde to da sad izmenimo kroz jednu funkciju. Na primjer, da zamenimo izgled toga. Function new excerpt text, da nam se tako zove funkcija. I sad to da izmenimo. Pa kako ćemo to izmeniti? Return i sad stavim da nema tih. Vidite da ima ove dve uglaste zagrade. Pa ja ne želim te uglaste zagrade. Ja samo želim, na primjer... Slovo nije lepo napisao excerpt. Šta kažeš? Nisi lepo napisao excerpt. Excerpt si napisao. A, excerpt, new excerpt text. I ovde sad isto dodajemo filter, tako, add filter, filter i uzimam ovo, je li tako, uzimam tu funkciju. A ovde menjamo excerpt more, tako se zove ta stvar koju menjamo. Excerpt more, vidite, op. Znači ja bukvalno menjam nešto što je već neko napravio pre mene. Što postoji u WordPressu. Ok, sada kad osvežim, evo vidite, imam tačkice. Sad ja mogu ovdje da stavim ovako da imam jednu prazan. Evo ovako, da ima na primjer tačkice. To je to. Sada ste verovatno umeđu vremenu i vi napravili advanced custom fields i sad mogu da napravim par polja. Mogu da napravim fieldove koji će se nalaziti na home stranici. Home fieldovi. Aha, ja sad vidim da mi nismo napravili jednu stvar još. Što je generalno bitno. Hajde, moramo to napraviti pre fieldova. Znači, da bi tema funkcionisala, da bi imala neki sadržaj, mora da ima neke stranice. A mi nismo napravili generalno nešto što se zove page.php. Znači, ne možemo da uradimo temu, a da nemamo page.php. Ok. Šta nam je page.php? Pa to nam je sad za početak jedan predefinisani template kako će izgledati sve stranice. Ja mogu da uzmem ovde sa singla. Mogu da uzmem sa singla. Sa singla i ubacim ovde u page. Ok, ovde izbacim ovo latest news. To mi ne treba. Latest news, a u stvari tu mogu da stavim ime stranice. Znači da ovo bude ime stranice i da to bude funkcija PHP. A šta hoću da vam kažem? Pogledajte kako je ovaj WordPress jednostavan. Kad ja nisam bukvalno imao nikakvu pripremu za ovo. Znači nisam minut jedan razmišljao o ovome kako ću napraviti. Znači ovdje imamo post single. Znači imamo tu strukturu da imamo celu širinu stranice. Vidite ovdje sad imali smo drugačije. Imali smo sliku sa leve strane, a tekst sa desne. Znači treba mi ovde ovako sa sidebarom sa desne strane. Ovde izbacujem featured image, ne treba mi featured image. Ne treba mi ovaj tekst. Ovde ću isto ostaviti PHP da title, pa ću vidjeti gde mi više čuči, pa ću jedan izbaciti. Ovde umjesto da ostavljam i content, a ovde no pages. I ok, ovo mi je neki predefinisani template. Znači ja ovde ne moram da navodim ime templatea, ali kad ih imam više,
najbolje to uraditi odmah ovde. PHP. Znači ovde navesti ime stranice. U ovom našem slučaju ovo će biti main template. Ja ću ga nazvati, ovako se unutar PHP tagova se to radi. Stavim ovde još jednu zvezdicu i kažem template name, template name i kažem main page template. I sad koliko god želim različitih templatea, ovde napravim ja u kodu raspored, nazovem ovde ime templatea i to je to. Ovo je moj main page template. Šta to u praksi znači? Uzmem ovaj tekst i napravim ovde jednu stranicu koja se zove strana 1. Strana 1, ovde ubacim neki tekst. Unutar tog teksta ajde ubacit ću jednu sliku. Bacit ću jednu sliku, ovo su blokovi, jel tako, WordPressu. Uzmem iz biblioteke ovu jednu sliku, nije bitno, uzet ću ovu. Stavit ću da je ona u sredini. OK. I zapamtit ću tu stranicu. OK. Sljedeća stvar koja mi treba, otići ću, vratit ću se ovde i ovde ću da ovaj sample page izbacim, a u appearance menus ubacim tu moju novu stranicu koju sam napravio. Znači ovoga nema više, ali strana 1 je tu. OK, strana 1 je tu. I sada kada ja ovde osvežim strana 1, evo je, to je ta strana. Znači, bukvalno, ja sam sada napravio page template za stranice. E sad ovde mi na jednom mestu ne treba, izbacit ću ovaj title. Znači, ja bukvalno potpunu kontrolu imam kako ću to da napravim. Evo ga. Bukvalno, evo ga, strana 1, imam sadržaj unutar stranice, ovo sve unutar ovoga, the content, je ono što dobijamo iz odavde. Znači, kad uđemo na stranu, bukvalno sve one blokove koje napravimo, to nam je the content. Hajde ja da napravim još jednu stranicu, strana 2, pa da napravimo još strana 2. Ovde ubacim ovih 5 paragrafa, ovde ubacim neku sličicu, bacit ću drugu ovu sličicu. OK, ovde mi je malo mala ta slika, ali nema veze. Vidite ovde, kad stavim, na primer, na ovaj blok. Ja sam onda na nivou bloka, mogu da kažem drop cap, mogu da imam ovo prvo veliko slovo. I ovde, na primjer, mogu na ovom da stavim drop cap, da imam veliko slovo. Publishujem, publish i kada ovde osvežim, dobro, ništa kad osvežim, moram da je ubacim u navigaciju. Appearance, menus, strana 2, bam, save, i evo je strana 2. Kliknem ovde, strana 2. Evo je, to je ta stranica. Sad ovo je jednostavno, ali to je nešto što možemo za sad tipa. Hajde sad da se vratimo ovde na custom fieldove. OK. I ovde imamo home fieldove. OK. Stavit ćemo post type. Ovde ćemo staviti u stvari page. Ne, stavit ćemo page type, posts page. Pošto je sad ovaj naš indeks iščitava ovaj te stranice. E sad mogu sam vam možda pokazati kako izgleda kada imamo više page templatea. Možda to da vam pokažem koliko imamo još 10 minuta. Znači ja sad imam samo jednu stranicu. I tu se... Aha, ovde nisam stavio da uradimo i ovo. Nisam stavio da ovaj logo radi. Header. Nisam stavio da ovaj logo radi. Gde mi je to? Je li to ovaj logo? OK. href. Gde treba da vodi taj logo?
tu ćemo da ubacimo isto kao na početku onu funkciju PHP escape donja crtica URL. Escape URL. OK. I unutar, s tim što nam treba funkcija echo, jel tako, jer to treba da ide na frontend, unutar home, escape URL treba nam funkcija home URL. Home URL da bi stalno ovaj naš sajt gdje god se nalazimo, strana 1, evo je, strana 1, kad kliknem na logo, da idem na home stranicu. OK, e sad ja mogu da promijenim home stranicu, da ona ne izgleda ovako. Ja mogu da napišem ovako, new file i da nazovem front page.php. Znači da ovaj naš front page izgleda drugačije. Da nije isti kao stranica za ove, kako se zove, postove. Ja sad uzmem ceo indeks i prebacim ceo indeks, prebacim na front page. Front page. Evo ga. I šta želim da uradim? Ja na front page-u ne želim da imam novosti. Ne želim da imam novosti. OK. A želim da ih imam samo na ovaj, želim samo da ih imam na stranici blog. Šta ja treba da uradim? Ja treba ovdje da dodam stranice. Dodam stranicu home i blog. Home, stranica home i stranica blog. Stranica blog. I ja imam gotove page template. Za blog mi je index.php, a za front mi je samo ovaj uvod. OK. Hajde sad to da namestim. Odlazim ovdje, prvo idem u navigaciju i ubacim te stranice. Evo je home, evo je blog. Blog ubacim ovdje, stavim je posle home, na primjer, sačuvam. I sad idem ovdje na settings, reading. Sad želim da mi ne budu na home-u izlistani postovi, nego da mi home page bude home, a da mi na postovima bude stranica blog. I sačuvam to. I pogledajte sada, kada osvežim stranicu, imam home stranicu, to je samo ovo, imam ovaj uvod, cool, a na stranicu blog imam isčitane blog postove. I pogledajte sad ovu foru. Ovo je praktično dosta bitno, nisam to predvideo u prvi mah, ali evo, uradili smo sad i to. Evo sad možemo da samo zamenimo, da napravimo jedan field, imamo 1, 2, 3, 4, 5, ali evo samo zamenit ćemo ovo, čisto da vidite kako radi. Jedan field i to će biti to. Vratit ću se ovdje na custom fields i treba da menjam ovo, naslov i link. OK. Znači, the best online game, home fieldovi. Šta će nam biti home fieldovi? Pa to će biti page template, ne page template, nego post type. I post type, samo malo, post type. Samo malo. Page template. Nije page template, page type, front page, OK, update. Znači, želim na front page-u da pravim fieldove. OK, prvi field. Prvi field o nama naslov. Pritisnem tab i imam ime fielda. Tekst, kažem, unesi naslov za o nama. OK, kažem require, tu je about i kliknem update. I ovo ime fielda prebacim u kod. Prebacim u kod i ovo zamijenim sa funkcijom. PHP the field i ime fielda. OK, ovaj tekst kopiram, izbrišem, prebacim ovdje. Novi field će mi se zvati o nama tekst.
text field name, text stavit ćemo, ima ga više, teksterija, instrukcije, ubaci text, required yes i default value. Evo, ubacim taj text i kažem update. I on nama text ubacujem umjesto onog teksta. Umjesto ovog teksta PHP the field i evo ga, ime tog fielda. Ok, i imamo ovdje još dva fielda. Ajde, neću ovaj read more, samo ću staviti link. O nama link, pošto nemamo još puno vremena, par minuta, o nama link. Ok, šta je to? To pa to je, jel tako, URL. Ubaci link, required, koji ćemo link, pa i da bude to strana 1. Da ide taj link na stranu 1. I prebacim ovdje default value, bam, update, o nama link. I uzmem ovo, prebacim u kod. I sada vidimo da li to sve radi. PHP the field, PHP the field. Evo ga, o nama link. Kako sad to treba provjeriti da li to radi? Kliknem update, odlazim na stranicu pages, na glavnu stranicu. Home. I vidim, evo ga. Mi smo znači sada korisnicima stavili ovdje da oni to mogu da menjaju sa home stranice. Znači ne, u kodu više nema kontenta, nego je sve ovdje unutra. Ajde da osvežim. Šta je sad? Aha, ovo je strana 1. Ovo, evo ga, about, read more, ide na stranu 1. Svi sistemi rabotet harašo. Eto ljudi, ovako uspeli smo da ispržimo ovu jednu temicu za sat vremena i da uradimo dosta stvari. I vidžete da napravimo i navigaciju, i blog postove, i front page, i page template. Mislim, veoma sam zadovoljan. Ima li kakvo pitanje? Slušam, imamo još 2 minuta da divanimo. Ili ima neko pitanje, ili ima nešto da neko nije razumeo, ili tako dalje. Snimak će biti na YouTube-u sutra. To je to. Šta kažete? Da li ove ostale funkcije postoje još negdje onako prikladno gde može da se pogledaju za editovanje, da kažemo, custom teme? Gde je najbolje preglednost tih funkcija dodatnih. Sad izvini, nisam razumio. Ebro predstavlja božansku mudrost kao što nisam razumio šta pitaš, izvini. Ovaj rekao, pitao sam za funkcije ove dodatne, znači za custom teme, da li ima negde baš od WordPressa te se onako najlepše pronalazi? Da, poslao sam taj link. Aha, dobro. Samo sekund, sad ću vratiti. Team Developer Handbook. Evo. Tu su sve funkcije. E, super, hvala. Evo. To je to. Što smo imali za danas, ima dosta prijava, nisam video koliko ljudi je uplatilo, dosta, tako da imate još vremena ko hoće da se priključi, WebCon, kao to kreću ponedeljak verovatno, tako da imate još malo vremena, 2. novembra, kad je to? Ponedeljak, verovatno. Znači, do ponedeljka imate fore. Ko želi da prisustvuje, pravit ćemo još 4 teme. Na svaki da li će samo prilikom tih obrada tema na CSS se stavljati šta fokusa? Obzirom, jel, da osim, mislim, ovo je sa trenutnom pretvaranjem HTML-a u WordPress. Pravimo i HTML i CSS. Od početka sve idemo. Ok, hvala. Ništa, to je to ljudi. Vidimo se, budite dobri. Ja moram da se svičujem na radionicu koja kreće upravo sad. U 20.30. Budite dobri, vidimo se. Ćao svima. Ćao.